Ali Mili, Mili, da molim te. Hoću, ali sjedi normalno ovdje i ispričaj. Evo, sjedi tu. Ne lomi, ne raspe, ne vrije. Zašto ne ide muško? Dođe ti kada. Anja, ti ne ide. Može ti za tvoj odrati čete. Može ovo, može ono, ne znam. A daj, a nisi ti taj koji treba to meni da kaže stvarno. Porazgovarat ćemo za par dana. Čeliko ti tako osjećam. Ne ide nam. Ja da čekam da ću se reći kako god. A ne, Anđelo, dobro. Sve okej, ljud sam tamo, porazgovarat ćemo za par dana. Budi tamo dva dana spala i ja ću biti kako. Pa treba nešto da ti ja kažem posle ovoga. Jer ti dovoljno rekao. Stari, ja se probudim kako je dobro počeo da učinjam i da se pretučem. Rekao je ti ću da bacim oko na izolaciju. Ljud sam svešala. Ja kad sam vidjela. Ja ne znam kako sam ja izašla u okolju. Jedno, kako sam ja svijetu osizašla da ga ne izlovim tamo, pičku jednu, pičku jednu, u sremu što mi se dešava da mi ti još zabiješ nožu leđa, zašto nisam to zaslužila, ali evo, okej, bilo što je bilo, sa njegovom ženom sam ja se raspravljala za njega, da su me svi krivi šta se vas nije raspravljala, ja sada da se raspravljam, ne da ga sam uzo slavo kažu za njega, kad je on u problemu, koliko god je tu da kaže, ja skačem, ne dam da bih kod Dina. I treba tako. Kad god biva u temu, u ova pitanja, ova temi pitanja, nije to, ja sam luda, ja sam luda, ali sada, jer sam ja sinom za džate, ne opravdala me, jer sam ja za džate sinom skakala, jer ti vidi, osjeti, nisam retan, žena sam, nisam glupa, da me na najjeftiniji način proda, na najjeftiniji, da nema šta da mi kaže stoka u lice, ništa! Ništa znači toliko jadno, toliko pičketina muška, da mi je život uništio za par mjeseci, stani! Da mi je život uništio za par mjeseci i sad hoće da me zgazi, da skroz da me unakazi. Grave patije nema, ne mogu Aleksandri, ja neću prestati. Toliko sam iz povređivana. Najbitnije ljudi nisu uz mene. On mi je bio prebitan. Znači sama. I da mi on ovako zapije nož u leđa. I da ga ovako povuče. Ne mogu to više da izdržim kako me niko ne razumije. Razumem te. Ne može, veruj mi, niko da me razumije. Ja ne mogu više, prosto ne mogu da trpim ovo. Ne mogu, zbog njega! Nisam komentarisao, nisam ulazila u pokute. Pozvala sam se promijenila, smirila je, pojde, okej. Sve sam radila, znači, u zaštitu te veze, sve. Ako je neko bio posvećen nekome, ja sam bila njemu. A on mi je najveća muška pička koju sam ja upoznala. Najveća, da nema šta, ne može u lice ništa da ti kaže, nego pođe i uradi, onda da ti drugi govore. Ja se hoću da ti kažem, ja ti kažem u lice. Pičke za mene, ti pičke, šta je problem? Naprimjer, kao što to sad je, ne može da podeš te to, ne može. Nisam ovo služila da na cijelu ovu sedmicu koja mi je bila, ne znam koji dan gori, da mi on još, ne mogu, Aleksandra, da se oporavim, neću moći da se oporavim. A šta si ti drugo očekivala? Šta sam, pa nisam ovo! Mi smo ušli u vezu pričajući o ozbiljnim stvari, ja sam to očekivala. Ja ne bih ušla u vezu s čovjekom da mi je pričao, bit ćemo u zadruzi u vezi. Nego zato što mi je pričao o spoljnom svijetu, sve smo izmarirali. Ja sam zato ušla u vezu, zato. Sama znaš koliko smo razgovarali i koji su sve naše planove bile da se sad ne ponavim. Ja sam zato ušla sa čovjekom u vezu, jer imamo iste ciljeve, bar sam ja mislila da imamo. Imamo iste planove, želimo iste stvari i on je mene na to namamio. Jer je vidio da želim to, porodični život, djeca, bla bla bla, putovanja, nebitno. On je mene na to. Ja sam mislila da on stvarno to želi. Kako odlazi vremenski period? Ni spominje to, ni kaže mi u problemima je trenutno. Jesi ti normalan sa tim? Ali vidi, ako već to uradio, gledaj, ne mogu opravdati. Ne mogu, pa ne! Na prvoj strani, ne mogu opravdati. Pičko jedna! A vidi, čovjek nije, znači, nije, vidi, sad je situacija, nije vredan,
jedne tvoje suze, jedne... Ali ja ne možem, muškarci uvijek da su od drveta stvoreni. Nije niko znaš šta ti priča, jeve, slažem se sa svakom njegovom reči, ako hoćeš tako. Jesi gotovo, onda nemaš što da plačeš, kraj. Znači treba budi, neš, sad razume, pa razume, kraj. Brate, završaš, ideš kući svoje, brate. Nema normalnog načina, vjeruj mi. Ne mogu, nisam ovo zaslužila. Nisi zaslužila. Ti da sam najgora na svijetu. Pa nisi zaslužila. Pa nisi, okej, ali desi, gotovo, kraj. Prema njemu, mogla si biti prema svima i ovako i onako prema njemu si bila super i odlična. Ko je rekao da si zaslužila? Nije mu zaslužila ni žena s kojom je bio 13 godina pa je doživjela to s tobom. Ti jeste, sad doživjela s nekom trećom. Jeste, ona jeste. Će doživjeti s nekom trećom. Ali ona trećom. Njemu prelazila preko... Ja njemu ne bi preko ovoga prešla, slušaj. Da mi se objesi gore, da mi visi, ne bi mu prešla preko ovoga. Jer je to uradio sa... Ni ne treba. Sa ne treba da kažem kim! Ni ne trebaš. Jel ti kapiraš? Čovjek kad je ovo uradio... Da je uzo, da je jebo! Stani sad, da dam za primjer! Šta, ona njega udara, da je uzo, ne znam! Šarmen, da kažem! Pa dobro, Šarmen je stvarno, ono, okej! Okay. Šta tu više? Meni ono, okej, okay. Cura, ne mogu da kažem ništa! Cura je okej, okay, kakva god daje, naš ovo, ono... Znaš ti na što ja mislim? Ja znam. Razumiješ, ne bi se ni tad pomirila, ali bi mi bilo okej okay, kao Ešarmen. Druže, ne ovo, ovo, ne mogu ni žensko da razumije, ovo! Halo, Tebra, pogodiš čovjeka nogom u jaja, čovjek ti zarola šamar. Treba da budeš svjesna. Čovjek ti zada. Jer ti znaš što sam ja doživjela? Pizdi materini, jebote. Treba budeš svjesna. Kažeš, hvala ti Bože. Vidite, hvala ti, kuraju, sto pizdi materini. Da, u svojim poslom ide se vrati mami i tati, dođi sebi da počinu. Ome, Filipe, ome! Pa mami i tati, kad vide da si uvijemo. Neće, neće! Stoko jedna! Samo si za to rođe, ništa drugo ti ne znaš u životu. A ja sad kad krenem da ga komentarišem, vidi. Šta mu ja naradila? To će mu bude mala maca. Ja ću ga provociram toliko da neće jedan dan moći da izdrži. Stoka jedna odvratna. Daj sad razumno. Boli me dupe. Sad on nikome ne znači u ovoj kući. Ova se jebe, jel voli kurac. Znači, to da sam razumijemo. A šta te boli kurac, ko se jebe, jebote, ko se ne jebe. Znači, napravljeno je to. On sad nikome u ovoj kući ne znači. Meni je tad značio, ja sam zato pravila kaos. On ne znači nikome. Sad ću da ga driblam 24 sata. Znači, sad si gotov. Druže, ugasio si. Ugasio. Pritom on verbalno ne može dvije da sklopi realno, a ja mogu 52 u jednoj minuti. Tako da, ugasio se, sve s argumentima. Znači, ugasio se od mene. Ugasio se. Znači, da se vrati prava anđela iz zadruge. Pedi da mu objasni narednih 70 dana kako se sa mnom ponašao. E to! E, kajganica! Ne, on ne zaslužuje šamar, kapiraš? On ne zaslužuje to. To je muškarac koji ne zaslužuje šamar. Njega boli jedno kad ga dolje udariš. To i to treba da ga boli. I to treba da ga boli. Neko slanje po ono napravio. Ma znam, Filipe. Ja njega, a ja ako sam pogledala ikog, mi je Filipe. Nije majke, znači, ja šta ti meni pričaš, druže? Ne znam, ne mogu, prosto, ne mogu. Ne mogu više da izdržim. Ne mogu, prosto, ne mogu. Da bi ovoliko izbalo prema meni. Dobra, šta ti, ja sam onda sve trebao za šora. Znaš što su, ona me zavolala kamenčinu ovako u četvorci. Stoko jedna! Ne mogu da vjerujem, ja šta si sve spreman! Slika mi to iz prvoje, počela mi slika titrat, ne mogu vjerovat šta gleda. Otiću odavde u sto pizdi materine, ne gledam te gluposti, jeba. Ne mogu, Aleksandra, zašto? Zašto? Zašto ne bude muško? Budeš muškarac! Dođeš i kažeš. Izvini, djevojko, ne odgovaraš mi zbog toga i toga. Raskidam sa tobom, a ne ovako na pičkas način ideš i gurneš tamo sa strane, pa ja ako saznam, saznala sam. Nema tu ja ako saznam, saznala sam. Za mene si najveća pička ikad zbog ovoga. Što sam sve dala za njega. I muškarci su generalno pičke. Ali za... je tebi indirektno to govorio, pa Kiro ti je to, čovječe. Baš u celofane, to samo ti nisi vidjela, to je svako osim tebe vidio. Ja sam ti rekao direkt to jutro, rekao sam ti neki dan pred njim, direkt da vam je veza go kurac, danas ti osman pustio moje riječi na radiju. Ne mogu, ali... I da je to sve jedna lakrdija ja kažem... koja je sklepana na osnovu Mića ovog ono koji kažu to je ljubav.
Slušaj, jebote, stopu, je mi ja vjeru kružila se sa mnom. Ja danas kažem, stani. Ja, da nešto ma ne zanima me sad za to što pričaš. Ja ti kažem, danas na radiju. Evo, svi ste slušali radiju. Ja gluva nisam. Znači, meni ne možeš... Iako sam se tuširala u tom trenutku. Bilo je nešto, kao šta Baja kaže, je blizanu glavu za neki afer. I čuje se. Zveki, kaže ona, tako njemu, on je ljubi, tako što se čuje muški pol, njemu zna kako on ljubi. I on kaže, kao pa kamera, ona njemu kaže, kao pa ma boli me, kad za kamera. Jel bilo to danas na radiju? Evo, je li ko od vas to čuo? Mikice? Čuo sam. I on nešto je meni rekao na to, kaže, to nije istina. Šta nije istina, druže? Pusti ti klip i ti kažeš nije istina. Kako nije istina? Izluđuješ me. I onda se ljuti na mene, izguram iz izolacije jer sam ja rekla da je to istina. Ne mogu više. Ne mogu. Prosto ne mogu. Uništila sam sve. Ja nju kontam. Svoj život. Ja moja kontam. Porodica. Stani, blam ih je od mene. Ne žele da čuju za mene, ni prijatelji, ni porodica. Pa ćeš još gore, i sad, ti, a sad ćeš još ćeš u srlja i u provaliju. Još jače. Kojeg volim kao Boga, kog sam se predala kao Bogu, Aleksandra, kuniti se. Znaš šta bi njen najjači... Da bi ja ovo uradim. Znaš šta bi tvoj najjači potez na svijetu bio? Ma mogu mislit, mogu. Znaš šta? Samo reći, Maja Marinković je moj spas. Hvala ti, djevojko, što si me spasila. Bolje da si me spasila sada, nego za mjesec, dva, tri, pet godinu dana. Koliko je jadan! Doviđenja. Toliko je jadan, koliko je jadan! I onda u sebi samelješ taj bol, isplačeš se, samelješ bol i nastaviš dalje. A ti misliš stvarno da ja to tako neću i da uradim? Naravno da hoću! Pa dobro. Ona je meni spas, pa mi je spas. To što je bila sa svima, to je druga stvar. Ali ona je meni spas, pa mi je spas. Što ti boli kurac, kim je bilo? Ne, ja ti kažem generalno. Ma to, ja ti kažem generalno. Jebeti se, sjedi i smisli. Sjedi i smisli. Sad što će se njima dešavati? Ne mogu da vjerujem. Da me prodao za ništa. Nek te otplati Maja. Za ništa me proda. A nek te otplati Maja, nek ti otplati Maja ceh. Kad mu se popne na glavu sad. Nek te Maja rekupira, sjedi ti gospođa, gleda i smisli. Zašto? Ne mogu da razumijem. Ovo, ko da te Bog pogledao, ako ti je. Tako si hvala. Samo što ješ hvala, doviđenja. Ja sam znao, mene da neko pitao, sam znao da će čovjek ovo napraviti. Ja sam to znao. Znao. Ne mogu, Filip. Unevam se. Ja sam hiljao puta tako bježao pro van, samo što ja nisam. Ona nije to zaslužila, stvarno, što se njega tiče. Jer je maksimalno, razumiješ, možda je zaslužila što se tiče karme, ovog, onog, Ane, ne znam koga. Što se njega tiče, nije. Prema njemu, znaš ono, bila do jaja. Jebi ga, to je tako. To je tako, ja s tebi jutro srekao šta te u životu čeka i koje prepreke još, da razumiješ. Ali život će te još hiljao puta na volej dočekati. A moraš se nositi sa time u koštac, sa problemima. Da mi ovo radi, ja ne mogu da vjeriš. I vidi jutro da nisam dobro i kaže mi, saberi se, smiri se, idi žena, leži. Samo ovog se sjeti. Ja znam, 30 godina bila, 13 godina s njim u vezi, ona 3 metra od njima seks. Amen Bože. Amen Bože, gotova priča. To ne znači da je neko, ako ćeš iskreno, meni to ne znači da će neko to uvijek da ponavlja i da će uvijek da se ponavlja, tako meni ne znači. E sad, sad treba da ti znači. Da, treba da znači. Sad treba da znaš, ko što se je nekome moglo desiti, može se desiti tebi. Ali već smo pričali o tome milion puta, ja ti kažem, ne znači da ne može. Opet i mi smo pričali, šta ste pričali, vidiš da jebe drugu ženu, jesi ti normalna? Ne, nego šta ste pričali? Smo mi pričali o tome, ne. Ko je pričala? Tako ona prošle godine s kojom se družila nije imala empatiju prema nekome, pa kad se njoj desilo s moje strane, kad je mafijala i ne znam šta, kad bi se njoj desilo, pa je osjetila na svojoj koži. Ali ja nisam tako je počinio od toga. Tako sam i ja osjetio isto ja na svojoj koži, neke stvari, tako i svako. Jel čuš ti mene, ja nisam taj koji je počinio od toga. On je nju prevario. Nisi krala, ali si držala ljestve. Reci da, ma neka sam dobila, ma neka. Nisam slušala sebe, nisam slušala svoje roditelje, nisam slušala svoj instinkt, svoja neka načela. Ma neka mi se je desilo. Tako gledaju životu. Ma neka čovječe, ja 100 puta u životu kad se nešto puzim pa šakom udarim u zid. Koja pička ljudska, nikad ovo nisam videla u životu. Da je neki muškarac ovolika pičketina.
Ovo još nisam vidjela, sve sam vidjela, ali ovo nisam nikad. On je samo trebao stati ispred tebe. Samo da bude muškarac, da stane i da mi kaže šta ima. Da se izdere na tebe ili da ovo, da ono ili da... Razumiš?